Pazite, vi imate da dvojica zvezdinih zvezda, Šekularac i Pižon, treći je, kako je rekao, bio opravdano odsutan, kao i peta zvezdina zvezda, zato što u Japanu mislim na Džajića i na Stojkovića. Prva zvezdina zvezda je, nažalost, preminuo, Rajko Mitić. Mrtvi, hladni, dolaze, gledaju, smeju se, keze se. I sad vi pitate, li vas nije sramota? Pa kako vas nije sramota? I tebe, Dragoslave Šekularac, i tebe, Petroviću Pižon, i tebe, Dragane Stojkoviću u Japanu, i tebe, Dragane Džajiću, da vi pristajete da budete zvezdine zvezde zajedno sa šestom takozvanom zvezdinom zvezdom, izmišljenom, nepostojećim. Da je Vladan Lukić šesta zvezdina zvezda. I svi ćutite i svi se pravite ludi. Dakle, ja sam razgovarao, jer sam ovde najavio da ću da napravim jednu peticiju